Mi ne znamo šta je ko kada potpisao i šta je do kada u obavezi da sprovede. Mi smo zapravo taoci tajnih sporazuma i u ekonomskom smislu tajnih ugovora u ovoj zemlji. Tako da mi ćemo u jednom trenutku morati, sasvim sigurno, da pribegnemo nekom drugom sporazumu i verovatno novom, ali prethodno moramo da saznamo šta je u prethodnima. I nije tačno da bi taj novi bio predaja se desila značajno pre. Za mene ne može da postoji nikakav sporazum koji ne uvažava interese Srbije, koji su zapisani u Ustavu. Dijalog ne sme da isključi međunarodnu konferenciju. I jedno i drugo mora da ide paralelno, jer prvo, da bi se išta desilo na konferenciji, prethodno mora dijalogom da se postigne. A međunarodna konferencija može da bude samo garant toga. Inače, bez dijaloga nijedan konflikt neće biti rešen, pa ni ovaj. To je definisano u Ustavu. Svako ko misli da treba da radi drugačije, on krši Ustav. A taj ko krši Ustav ne poštuje zakonicu, se završava priča. Prema jednostavno, u našem Ustavu jasno piše i glasno da je Kosovo i Metohija da su sastavni deo Srbije i ne znam o čemu pričamo vi ja. Izvinite, nemojte da se ljutite. Zamrznuti konflikt je, nažalost, s obzirom na emotivnu prirodu problema, nužnost i mi ga nećemo moći da izbegnemo. Ja sam siguran da to ne može. Može to da traje neko vreme. Što se nas tiče, glavna stvar je da se nikada ne prizna bilo kakva stvarnost u smislu odvajanja Kosova od Srbije, kao što piše u našem Ustavu. Ne postoji zapravo antagonizam Evropske unije i Kosova i mislim da je to zamka koju plasiraju zapravo oni koji su do problema i doveli, pokušavajući da sopstvene odgovornosti smeste na nivo uslovljavanja koji dolazi sa strane. Opet pričate o kakvoj dilemi. Pa kakva je Evropska unija i Kosovo? Znači, Kosovo, postoji Ustav. Vi sad mene pitate, Ustav Srbije da ili ne? Za mene je Ustav Srbije. Prema tome, mi stalno izmišljamo. Ovo su pitanja, nemojte se ljutiti, koje kreiraju novinari. Vi to sad postavljate, ta neka pitanja koja su po meni potpuno nakaradna i potpuno neprirodna. Ako bismo prevashodno stavili ciljeve rešavanja kosovskog pitanja, a to su ljudi i njihova dobrobit, mi bismo mogli da kažemo da je dobro da se nađe ta stolica u Ujedinjenim nacijama, ali istovremeno bismo morali da kažemo šta je sve do toga dovelo. Srbija po svaku cenu treba, opet se vraćam, da čuva svoj ustav. I tu je moj odgovor za sve. Ako želite da menjate ustav, rešite to. Možda nije loše da kada budemo imali popis stanovništva na 10 godina da menjamo i ustav. Ko zna šta će u to vreme da se promeni. Možda nije loše da promenimo i zastavu. Se slažete? Po zašto je već dojadila svima? Ajde da promenimo zastavu. Ajde da promenimo himnu. Ajde se. Srbija ne može da bude ozbiljna država ako svoj ustav menja kako se nekome prohte i kako se nekome sviđa. Jednostavno, mi na to nemamo prava, ne više zbog nas, nego zbog naše dece i našeg potomstva. To je obaveza zato što je to jedna od stvari, ne na kojima se insistira, nego zato što je to zapravo dokaz dobre volje, makar jedne strane, da se unapredi život ljudi koji su tamo manjina. Zajednica srpskih opština je samo jedno prelazno rešenje koje je dato na neki način kao nešto što treba da umiri savest svih i savest ljudi koji su bombardovali ovu zemlju i na neki način savest naših političara, jer se niko dobro ne osjeća. Ne bi ništa rešio. Ma vi opet postavljate nakaradna pitanja. Znači, ja ne razumem ovaj intervju. Vi meni postavljate, ne možete to pitanje da postavite. Prvo morate da mi postavite pitanje da li ćemo da menjamo ustav ili ne. Znači, prvo to pitanje, pa kad to se dogovorimo da menjamo ustav, možemo da dobijamo i ovakva pitanja, koja su meni potpuno neprirodna. Znači, to su hipotetična pitanja koje novinari obožavaju, šta bi bilo, kad bi bilo, da li ste za ovo. Znači, prvo pitanje koje, molim vas, pitajte sledeće vaše sagovornike, da li ste vi za to da se menja ustav ili ne. Rizik sukoba postoji i on je uvek generisan od strane vlasti i na Kosovu i u Srbiji.
sigurno da ne postoji rizik po meni, zato što je tamo sila moćna, to je NATO, i NATO sukob neće dozvoliti. Kogod da sanja o tom sukobu, može da sanja, ali da ga do sanja neće. Znači, jednostavno, nikome nije u interesu da do tog sukoba dođe i svi su svesni toga i to je jednostavno plašenje nekoga nečim što kao realna opcija ne postoji.